Pozdrav moji stari dobri kockari, dobrodošli u još jedan video gdje otvaramo malo kutije. Ovog puta smo na malo drugačijem sajtu, danas na GG Dropu otvaramo kutije da vidimo možemo li da izvučemo nešto vredno, da povučemo za sebe možda neki skin i možda neki AK-47, veoma jako onako od 150-200 evra ne bi bilo loše. Ali naravno prvo ćemo morati da napravimo te pare, tako da ja zajedno danas sa vama otvaram kutije na GG Dropu. U opisu ovog live-a imate promo link koji možete da iskoristite, dobijete 11% depozit bonusa, tako da dosta daju. Ko uloži 10 dobija, znate, 1.1, nije malo. Tako da ukoliko želite da pomognete i meni i ovom kanalu, kliknite u opis klipa taj link i pomožete mi mnogo, registrujte se preko Steama, vidite kako sajt funkcioniše ukoliko želite. Ako imate ispod 18 godina, nemojte da se kockate. Ja neću mnogo da dužim, nego ćemo direktno da upademo na sajt. Vi kao što znate, ako ste novi, sub, like, sve to, a mi ćemo da upadnemo da vidimo šta nudi GG Drop. Ukoliko želite da se registrujete preko sajta, a da ovako ukucate, kliknete na ovo ovde i onda ukucate Rema, Apply, dobijate taj bonus i spremni ste da otvarate neke kutije, da vidite kako to funkcioniše. Imamo Case Battle, naravno imamo i obične kutije. Mi ćemo danas da vidimo šta nam više odgovara. Imamo 1000 dolara, tako da imamo dosta stvari koje možemo da otvorimo ovde. Zanima me šta je ovo Magic. Open and try your luck. Open and try your luck je za 30 dolara. Ajde da vidimo šta daje za 30 dolara. Glock. Vogue. 5.9. Nisam zadovoljan. Ali, idemo da pravimo lovu. Sad ćemo da vidimo koje ovdje imate, znači, toliko različitih kutija da je to nevjerovatno koliko možete da otvarate. I nisu mnogo skupe. Imate po dolar, imate Zinchenko kutiju, koju, znate, Zinchenka valjda. Tako da ima dosta tu streamera koji imaju svoje kutije po 130 dolara. Jason, naravno, znate njega, vjerovatno, 1075 dolara kutija košta. To je, boga mi, veoma ozbiljna priča, ali ja ću da tražim neke, evo, na primjer, do 50 dolara. Otvorit ćemo njih 10, da vidimo možemo li da dobijemo nešto dobro. Da li je to dobro? Sad, ovde, select a cell and try your luck. Neću tako, hoću, brate, ovde selektujemo, ovde selektujemo case content i onda šta, dobijem to. 12 dolara, okej. Nije ovo loše toliko, možda me ukinje nešto dobro. Neonoiremka, nije to dobro, vidi dva noža, nije ovo dobro za sad. Nije dobro, ali ovdje ga osjećam. I dalje nije profit, treća kutija već, ali i dalje nije profit. Možda ovdje. I dalje ga... I dalje ga bušimo, aj opet tu! Veoma slabo. Mogao su to da budu rukavice, razumeš? Ali, izdalo je. Ja moguće! Samo tako, karambit freehand, nijotkuda ljudi, nijotkuda karambit freehand. Iz kutije 55 dolara dobili smo 800 dolara. Ovo je nemoguće, ljudi. Ovo je nemoguće. Kako ćemo da izvučemo posle neki skin od 150-200 dolara? Ako ne i više, možemo i na 300 da idemo. Ali ako bude neki dobar, ovo ćemo da prodamo jer nam treba lova. 1500 dolara smo sad, krenuli smo sa 1000. To je to. Ako otvoriš ovako nešto iz kutije, samo izađeš dalje. Evo, na primjer, otvorit ćemo ovu gdje možemo da dobijemo nešto, da vidimo ovdje ti vrti. Tako da gledamo, čekamo, opa, taka, nož, jao, zamisli da je pao kukri sloter, brate, ovo ćemo da sačuvamo, a mi ćemo da pokušamo opet, ajde, jao, zamisli koliko je nož mogo da padne, monster mashup je ovo. Zanima me šta znači ovo pored skina. Sačuvat ćemo i ovo. Jao, braću, ali me povadi onaj nož neverovatno. USP print stream. On je okej. 40 dolara.
kutije 21, tako da sad za sad ovo izgleda veoma dobro. Nož! Nož! Neće, decimatorku daje, decimator. Dobro, ovo je već bušenje malo, ovo je već bušenje. Ali ajde, otvorit ćemo ovu i još jednu. Ovu i još jednu, čisto da vidimo možda nam... Zamislite da nas je ispoštovala, brate, driver gloves. Sad već buši, ali... Dalo je malo i sad je već krenulo da buši. Monster mashup. Deluje mi da je... Okej, $20, $22, kutije 21. Okej smo prošli, okej smo prošli. Imate i ovaj wheel koji možete da iskoristite, kliknete ovde. Ovde u bonuses, da je bonus promo kod koji ću ja da vam dam na mom streamu. Ukoliko budete na streamu, daću vam promo kodove, pa vi možete da otvarate sami, da vidite šta ćete da dobijete. A vidite, ovde možete da spinujete, da vidite da dobijete procenat, neku kutiju ili nešto. Ja sam dobio... Bonus depozit 7%. I plus moj kod 11, možete da dobijete 18% depozit bonusa, što je vrhunski ako mene pitate. A mi ćemo, brate, sad umeđu vremenu da vidimo šta možemo da otvorimo ovde, da upgradeujemo zapravo. Imamo ovo, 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 ovo i ovo. Aha, ne možemo sve skinove da upgradeujemo, nego mora jedan po jedan. Okej. Okej, jedan po jedan. Ajde, ići ćemo na Inheritance Kalaš. 61% šansa. Realno može da padne upgrade. Pao je upgrade, pao je upgrade, ide, ide. Koeficijent ide. Upgradeovali smo na 57, hoćemo dalje, hoćemo dalje. Od 57 idemo na... Još jedan Inheritance. 60% šansa. 1.38 koeficijent, trebalo bi ovo da dobijemo lagano. Lagano, idemo na $80, $80 smo se popeli. Dobro je za sad ovo, iskreno dobro je za sad, ne buši toliko. Ali možemo da napredujemo dalje, da uzmemo sad, idemo ka nekom nožu. Neki je show more, show more, show more. Da vidimo neki nož da padne, neki nož, neki nož. Taj nož može da bude... Sai Survival DD5, ovde je 59% šansa. Iskreno mislim da će ovde već da krene da me buši. Mislim da će ovde da krene da me buši, jako je 1.40. Idemo! Pao je i nož, ljudi! Pao je i nož, idemo dalje, idemo dalje. Ako možemo da dobijemo nešto jako, pa to ne bi bilo loše. Idemo sad sa noža na nešto dalje, na nešto dalje. Neki bolji nož, neke bolje rukavice. Bolji nož, bolje rukavice, ajde, krenut ćemo sa Staindom, tu je 1.37 koeficijent. Realno, možemo da upgradeujemo, trebalo bi da ispoštuje ovde. Jo, vidi koliko je malo falilo da ne ispoštuje. $150 Star Trek Stained, ljudi, dosta smo napravili, idemo na $200, idemo na $200. A na $200 nož može da se uzme, može da se uzme, možda... Možda, možda, možda Classic Knife Stained. 1.37 koeficijent. Od $150 na $210. Ovde, ajde, ispoštuj me, ispoštuj me, ispoštuj me. Posle na $250... Ljudi, šta je ovo? Ljudi, šta je ovo? $210... Krenuli smo sa Kalašem, krenuli smo sa Kalašem. I evo nas na $210 skin. Da li da idemo na 280 i da izvučem neki jak skin? Fuel Injector AK, to bi mi se lepo uklopilo, brate, u... U inventory. Ali da vidimo, možda možemo da izvučemo nešto bolje. Ali šta bi to bolje moglo da bude do $300? Bayonet Stained. Nećemo Bayonet Stained. Classic Knife Case Hardened. To nije loše toliko, ili Flip Knife Lore. Mada Classic Knife ima bolju animaciju. Classic Knife ima bolju animaciju. Da li će da nas ispoštuje sajt da uzmemo Classic Knife, da upgradeujemo ili da upgradeujemo, da odmah uzmem. Ma uzet ću, ljudi, ovo. Ovo je već veliki rizik. Ovo je već veliki rizik. Ja ću ovaj
da uzmem. Iz nekog razloga ne možemo da pokupimo skin, ali rešit ćemo to, bit će taj skin kod mene u inventoriju, ali vi, kao što znate, u opisu ovog klipa imate promo kod. Pecnite, vidite da li vam odgovara ili ne, mi smo u profitu $400 plus, ako uzmemo ovo što smo upgradeovali, preko 600-700 dolara smo u profitu, tako da sajt je ispoštovao na maks. Vidite i vas da li će da ispoštuje, naravno, kao što sam rekao, ukoliko imate ispod 18 godina, nemojte da se kockate, ove pare na sajtu nisu moje i pažljivo, kocka je igra bogatih ljudi. Tako da uživajte u ostatku dana, večeri, kako gledate ovaj klip, a mi se čujemo i vidimo u nekom sljedećem videu. Ća! We'll be right back.